Dobar dan. Danas ću da vam pokažem kako da downloadujete mape u Minecraft. Idete u neki browser i kucate Minecraft Maps. Pisat ću ja sad, neću ići odmah na sajt. Minecraft Maps. Tako. To kliknete. Idete u Minecraft Maps. Možete da tražite preko Parkour Adventure minigame, a možete i preko Search. Znači da preko Search i upisat ću, evo na primjer Titanic. Kliknete na Search i on će da vam pretraži, sad u kojim se svim mapama pominje reč Titanic. Možete da koristite RMC Titanic, bilo koje države da koristite. Evo ja sam ovo kad sam koristio sam Titanic, ali možete i RMC Titanic, bilo šta. Mislite Titanic bez Colin, taj vam je najbolje ako vas zanima tema po Titanicu. Evo sad ću da vam sad ćemo da vam pokažemo RMC Titanic. On ovako nešto izgleda, nije loše napravljen, ali ona druga mapa je bolja. To moram da vam kažem. Idete na download map. Ovo ćemo nešto da... To nije bitno. I otvaramo ovaj nam se downloadova. I idemo ovdje. Idemo this PC downloads. Idemo RMC Titanic. I onda ovo uzmemo i kliknemo CTRL-C. Znači to je da kopira. Idemo sad, kucamo ovdje run, kretanje, na srpskom. Kucate posto, app data posto. Update, to su sve te aplikacije. Idete OK. Meni to se tu skroz gore, ali zavisi kako ćete vidjeti njega. Znači tačite .minecraft. Uđete tu, idete saves. Ja sad ovdje imam taj RMC Titanic base Colin, ali evo stavit ću vam tu paste. Dok on to završi, idete sad tu, idemo na Launcher. Mislim ja koristim i Minecraft Launcher, ali Launcher mi je sad bolji. Onda se sad pokrene. Ovo se sad update-uje, to je sad, nadam se da vam to sad nije problem, ali evo, on će uskoro biti gotov. Ja se to objasnim tamo. Znači, možete da koristite na tom Minecraft Maps bilo koje. To može čak i na nekim drugim sajtovima, ali ja evo pokazujem za Minecraft Maps i čak i kada downloada s nekog drugog sajta, to ću vam isto izbaciti, uđete skopirate, prebacite, to je to. Ja sam sad, imam tu nalog, imate, ja imam sve ove, ja sam s jednim nalogom dobio sve. Uzet ćemo sad release 1.17, enter the game. Dalje, ne, stranku da koji. Yes. Zero run. I sad ćete da vidite o čemu sam vam pričao. Neću sad da pokazujem tu mapu, ali samo ću vam ući da vidite da će on to sve uspjeti. Samo dok on njega pokrene, to može malo da traje. I evo, on samo što nije završio.
Znači, to možete čak da koristite i za multiplayer, za te servere. Znači, tamo ukucate, za njih sad neću pokazivati, nisam ni ja sad sam koristio te, ali njih ćemo da vidimo posle, ako bude bilo potražnje čak i u komentarima. A i ja ću sam jedan put to da objavim. A vi naravno možete da pitate nešto oko te mape u komentarima, ja ću vam odgovoriti u najkraćem mogućem roku. Evo, samo dok se vam pokrene. I sad ćete da vidite o čemu sam vam pričao. On se sad pokreće. Idete na single player. Idete dole. Titanic. Evo, sad ćete da vidite o čemu sam vam pričao. To samo malo smanjim glasno. Sad, pošto se mapa učitava, neću se stopirati snimanje, evo pokazat ću vam. U njemu treba malo više vremena da se on učita, zato što je to nova mapa. Posle i sve to, on će, naravno, mnogo brže. Nek sad mu treba malo vremena dok on to uradi. I evo, skoro pa ga je završio sa tim sporom. Uglavnom to krene onda brže. Kada završi 1, 2, 5%, krene onda brže da radi. Tako da, evo, ovako, ako niste vidjeli, ovako se svaki Minecraft učitava. Tim redosledom. Jednostavno sa stvarno sad treba duže. Ja ću, znači, naravno kažem, mogu vam da sve u komentarima mogu, ako ih ima više njih, ili ako je nešto što baš nisam dobro objasnila, čak ću moći da snimim baš video oko toga. A naravno ću odgovarati i na ta pitanja. Pojedinačno. Evo, 18%, rekao sam da sakretit će brže. I evo, on stiže 28, 37, 46, jako se sad malo ubrzava, 67, 74, 81 i evo ga, 96, 100%. Mi ćemo se sad, naravno, ako nas bude stavio u survival, mi ćemo se prebaciti u kreativ, da bismo mogli, a evo, dobro je. Ovako samo malo vrtite. Mislim, baš te ne vidim oči. Mi ćemo sad samo da vam pokažem. Ćemo da idemo i na komanda time.